все ружу любить. I zdravo svima i dobrodošli u još jednu epizodu Impresivno sa Ružom Ropić. Za danas mi je u gostima mojih kolega, koga poznajem jako dugo. Neko ko je bio tu kad se gradila ova naša YouTube scena koja je tu danas i koja je tu evo već, ja sam tu 6 godina. I na moje veliko zadovoljstvo danas sa nama Luka Iliti Lux. Dobro ti meni došao, pa je dobro mogu sačekati da kažem kao dobrodošao naš. Ja da budem korektan. Kako si? Vrh. Jako mi daš dobre odgovore. Umorno, gužva, znači radio sam, ali snalazim se. Ti? Evo ja nisam loša, radim i ja, ali dobro sam. Ruža nam je otišla na televiziju s YouTube-a. Ja sam i dalje na YouTube-u. Pa i ti si prešao u streamere, od klasičnih klipova. Nije, ja sam ostao na YouTube-u dalje. Ali nisi više na klasičnih klipova. Sad treba da krenem da snimam klipove. Ja sam na klipove, ne znam šta je tebe. Gdje ti si spratila? Kad si snimala klipove? Evo, uđi kod mene pa ćeš da vidiš. Da, aj postat ćemo. Hoćemo mi da krenemo s tobom od samog starta tvoga. Ti si jedan od prvih ljudi iz Crne Gore koji je ušao na YouTube scenu, ali tako? Možda je čak prvi. Treći. Bili su Adnan i Iđo. Znači, koliko si ti počela prije mene? Kad si počela? Koja je tačna godina? Meni će sa 6 godina u januar. Meni je, ja sam 2015. u februar. Dopotno. Ti 7 godina još malo. Ja sam matora, baš ja sam matora. Koliki radni staž ima Ruža Rupić? Znaš ti za kad sam te prvi put upoznal, kad sam mislio da imaš 30 godina? Sećam se te priče. Dobro, ne moram baš odmah emisije da im ispričamo. Da, aj sad čekat ću. Aj malo stani. Ostanite da gledate pa ćete sad napiši. Ja sam našla neku informaciju, sad ćemo da vidimo koliko su moje informacije tačne. Ti si trenirao košarku, pa si prestao da treniraš košarku zbog YouTube-a. Da. Pa je bilo tu svega i svačega. Češ da mi objasniš taj tvoj početak. Kako je uopšte počela ideja, e, mama i tata, ja danas, ja postavim YouTuber. Ne, slušaj, ovo ne zna niko, ovo ću sako tebe premijerom da kažem. Ja volim te premijer. Ja kad sam ti otvorio YouTube kanal, nisam rekao majke i tati, ni sestrama, nikom. Nisam rekao ni jednom drugu. U stvari, jesam jednom tom što mi je pokazao YouTube. Ja nisam imao pojma da postoji Ruža Rupić, Muđa, ovaj, onaj. Nisam imao pojma da postoji YouTuber. Ja stigrao Samp i to je neka GTA San Andreas igrica uglavnom. I tu ti saznam za nekog tad YouTubera koji ima 500 subscribera, ali meni to bilo interesantno. Sjećaš ko je to bio? Neki Marconi i Tajman, ne znaš ga sigurno, nije on sad nešto bio poznat, ali mi što smo igrali sam smo ga znali. Dobro. I snimim klip, drug me ovaj nagovori, objavim, nikom nisam rekao. I neko drugova ko mi je bio subscribovan na taj kanal, jer sam na taj kanal imao malo duže nego što sam snimao, ne znam, nekakve sam gluposti kačio, ono, random klipove, totalno. I drugi jedan to vidio i okačio na Facebook, tada je Facebook bio popularan, Instagram svića sam 2016, uopšte nije bio ja. Dobro. I okačio na Facebook i to krenuo da rešaraju svi iz Nikšića, ali roditelji mi nisu saznali. I tipa četvrti, peti dan kako je klip već bio na YouTube, viralan čuda, dolazim kući uveče s treninga i majka frapirala se. Uzima dade telefon, kuku meni. I stala sestra sad i gleda šta ima, mi mislili neko umro, kuku, vidi okačili su mi Luku neđe. I Jovana pita kao, gdje su ga okačili? I ja rekao, majko moram da ti kao, mene je sramota bilo, znaš kako meni to... A što ti je bilo sramota? Šta sam, znaš kako, u Nikšiću ti to svi gledali kao blamiranje tada. I ja to prvo 5 dana, dijete sam imam 15 godina, ne znam ništa, razumiješ i kad vidiš da ti... Odeš u školu, vjerovatno i tebe, ne znaš kako si imala situaciju u školu sa... Meni je mama znala, ali mi škola nije znala. Znao mi je najbolji drugi drugarica, pa su te kasnije znala. Ali meni je prvo saznala škola i onda sam zbog kompleksa, zbog škole, nisam htio kaže moj. I majka je utripovala da je mene neko okačio tamo, ono, znaš, da me neko maltretira kao internet, ono, cyber kriminalaš. Internet senzacija. Luka boj. Ja joj objasnim, rekao, majko, igram igrice otkad zna za sebe. Hoću da krenem da sniman to, ono kao važe, radiš to, ćeš samo učiti školu. To je mojima bilo glavno. Jesi učio školu? Pa jesu, završio sam i ja studiram i ovi fakultet i dalje, ali ne može ti biti na prvo mjesto ako radiš YouTube, to znaš samo. A ja sam negdje isto pročitala, si napravio pauzu bio. Baš iz tog razloga, zbog tih nekih malo loših komentara i toga. Pa jesam više. Slušaj, prvi put kad sam napravio kanal, izbacio sam taj klip, pa sam čekao 10 dana da izbacim drugi. Dobro, a što? Pa, trema... Stidljiv sam bio, znaš, manjak samopouzdanja, baš manjak samopouzdanja. I posle toga, relativno brzo izbacio sam još jedan klip i onda sam stao 4 mjeseca.
i nisam htio da idem u školu, ni da kače na YouTube, ni na trening. Niđe, baš se niđe nisam, znaš, ono, povukao se u sobu, ne pričam ni sa kim. Tako je meni, moj početak YouTube, ono, tamna strana, mislim, tamna strana mi je bila tad. Sad kad gledam na to, to su gluposti, ali tad mi je bilo teško, znaš. Prvi razred srednje, dođeš u školu, hoćeš drugaricama da pričaš, onda dođe neko kao, evo ga, onaj debil YouTuber. Sad, šest godina, drugačija situacija, ali, eto, da znate, ljudi, ako gledate, šta god vam neko kaže, to baš ono, ne treba da slušate nikog osim sebe. Tebe su baš na početku urnisani. Baš, kod mene je baš bilo urnisani. Znaš što ti je fora? Nikšićani su ti poznati kao titeraši. I onda... To nije strašno, samo što je meni tad bilo strašno. Kako i ne, ti imam te šta imaš, 16 godina? 15 godina. 15 godina. Ali znaš kako, ja kad pogledam to sad, to je sve bilo, mislim, imali su oni prava, ja bio sam dijete, lupim gluposti, ono, nije to kao sad kad snimam, kad pazim šta ću da pričam, kako ću se ponašam, tad nisam, pa i možda su imali neko pravo, ali meni je to baš drago da mi sve to izdešavalo i mi je samo jačilo samopouzdanje. A čekaj, a kad si se izdigao iz cele te situacije? Kako si se izdigao? Zbog Balkan Tube Festa. E, ni to ne znaš. Da, i recimo. Družimo se 6 godina, ni to ne znaš. A dobro, sad ulazimo malo u... Slušaj, šta je bilo? Ja sam ti, znači, nakon 4 mjeseca sam ti se vratio da snimam. Dobro. To su sve baš glupi klipi, imao sam ti loš laptop. Dobro. Na taj laptop koji je mogao da snima, ja bi morao da, ono, ko bi mogao tu da izbaca klipove redovno, da mu neko oči ništa. 2,5 sata, na primjer, sam vlog prvi iz BTF-a renderovao. A šta je renderovat? Klip od 10 minuta, 2,5 sata. Dobro, svi smo imali tako. Ja sam imala, pa sećaš se, movie makera i Asusa, onog crnog. To danas klinici što prate ne znaju, jer sad pojavili su se ultra bogati youtuberi neki, znaš, uđu odmah s parama, najbolji kompjuteri, najbolje kamere, čuda. Nije to to što smo mi radili nekad. I došlo ti je ljeto. I ja te za ljeto skupim tipa 4000 subscribera, čini mi se. To je tad bilo, znaš, kao sada imaš 200.000. Tad je 10.000 bilo kao da imaš 100. I mislim da muđe nije imao, ne znam ko je tad bio. Tad je bio jak tipa Cila, Jasrštajn, Kovalska, oni su bili jak. To je prva postava. Prva postava. I BTF 2016. I slušaj, ja govorim majke, rekao majke, sad je kao Balkan Tube Fest. U septembru će mi gdje bi. Tako nisam smio sam da idem za Beograd. Išao sam prije toga u Beograd sam, ali ako igram turnir za košarku. Dobro. I rekao, majko, ćeš ti idem za Beograd? Ako ćeš ti za Beograd, budalo jedna, gdje si krenuo? Ja rekao, moram idem za Beograd. Rekao sam ti ono što snimam za YouTube, znaš, kao ima sad neki festival, tu mogu da upoznam druge YouTubere, bit će dosta ljudi. I čini mi se da mi je rekla, tipa, to je, ono, počinju testovi u školu, pismeni. Rekla mi, ja mislim, kao ako uradiš sad taj za 5, idemo za Beograd. A znači svima su nam to roditelji radili za festival? Pa meni je to baš ono, meni sestra isto radi na televiziju. I onda je mnogo bitno bilo školovanje tokom čitavog vaspitanja. I odemo mi za Beograd, ja dobijem tu peticu i dođem u Balkan Tube Fest, kad sam upoznao. Prvo sam ti upoznao Adnan Broa, tipa njega sam redno sreo, bili su popularni tadani kolegani iz gimnazije, upoznam ti Nogata i onda idem. Ti, Nika Ilčić i ostatak ekipe iz pozadine da ih sad ne gaš. Jo, koja je to ekipa? Uhvatila me na stranke. Tad ste me svi vi motivisali. Znači, baš ste me svi vi motivisali, rekao sam ono kao, vidim šta mogu, razumiješ, koliko djece to prati, koliko je bitno nekom djetu da se slika s neki youtuber. I to mi je dalo takav, ono, glow up, motivaciju nenormalnu i rekao sam, sad krećem da snimam. Onda ti za 2 mjeseca skupim 10.000 subscribera, pa za naredna 2 skupim 30 i onda budu one drame čuda će... Dobio sam u jednom mjesecu, bio 40.000 subscribera. Ajde, sad ću da te pitan, kao, ja ću se pravim da ne znam, da nisam bila tu. Ti festivali i ta okupljanja naša, pogotovo na početku, smatraš da nam je to svima donelo mnogo što se tiče subscribera, karijera? Da smo se tad mnogo više držali zajedno. Znaš šta je fora? Što nekako otkad nema toga, mnogo su bahati postali svi, i youtuberi, i influenceri, i čuda, jer ranije mnogo bilo bitno da te pozovu na Balkan Tube Fest. Ranije je to bilo, tako si bio bitan. I ako si ti bitan i jak, i nisi bio dobar s BTF-om, ne pozovu te odmah. Sjećaš se koji su kompleksi radili, snimali su se klipovi čuda prozivanja, i sad nema toga. A to je ranije bio kao festival dokazivanja, razumije, ono, sumiraju se utisci. Ako si uradio pjesmu neku, ok, ti je dobro pošlo, ti će biti hajpovan tu, nastupat ćeš. I znaće svi tvoju pjesmu. Znaće svi tvoju pjesmu. E, sad je pitanje, ako je neko loše mu prošlo, a hoće da nastupa, možda mu niko neće znaći pjesmu. To ne prije. Samo kako je to funkcionisano.
I hvala ti, Ruš. Koliko ima debiju zadnji Balkan Film Fest? 2 godine. A ima 2 godine. I više. Ja mislim da od kad nema toga da su youtuberi totalno izgubili pojam neki za druženje, da ostanu dobri. Kako je krenula korona, posebno u ovoj streamerskoj sceni u kojoj sam ja, jer sam malo odmah od vaše. Da, to znam. I tu ti je taj trovo i ta čuda mnogo bitno kao koliko te ljudi gleda. I počeli su previše jedni drugi da se takmiče. Sudaraju se bez veze. Znaš, dolazi do svađa, do čuda, nekih bez potrebe. To je vjerojatno zato što je previše postalo poslovno, znaš, ja i dalje gledam ono i kao hobi i kao posao. A počeli smo svi ovaj posao kao, mi nismo znali da možda se zarađuje od ovoga. Mi smo ovo počeli jer nam je bilo zanimljivo. Danas ljudi ulaze i u javni posao i u Instagram i u TikTok zbog love. A realno mi smo ulazili iz ljubavi. Ja mislim da to ko krene konkretno zbog para nema to nešto. Pa nema, ali ljudi ulaze zbog toga i ulaze zbog popularnosti i kao misle da će preko noći dobiju sve, a ne ide to tako jer se osjeti. Ali youtuberi su tu krivi i ja i ti i svi mi, jer smo svi nekad previše nečega objavljivali na Instagram, vjerujem ili bilo gdje, pa onda kad je krenulo sa kupovinom auta, prebacio se YouTube prije 2 godine umjesto ko je kvalitetan, prebacio se ko ima više para. A što se prebacio to? Šta je dovelo do toga? Smjena generacija gledalaca. Misliš da je do smjene generacije ili misliš da je do sadržaja? I do sadržaja i do smjene, ali onoj publici od 3-5 godina da daš isti taj sadržaj, neće imati isti efekt, neće se izgasirati, neće govoriti naše fore, nego su prestali da nas gledaju baš zbog toga. Svi su se prebacili ka nekoj novoj publici. A dođe i nova generacija posle ove. Za 2-3 godine kad ovi napune 17-18-19. Ako je sad došlo ovdje, šta li će biti sljedeće? Znači već počinjem da se bojim. Reci mi, šta je dovelo da se ti prebaciš sa klasičnih YouTube klipova na streamovanje? Pošto ti si sad, ja koliko se razumem, ja nisam toliko u streamingu i tim stvarima, ali sam pokušala da uđem. Ti si napravio Panama, to je taj tvoj Discord. Ne, server. Server. Community jedna, zajednica. Community. I to jako dobro radi već 2 godine, je li tako? Godinu i 4 mjeseca. Godinu i 4 mjeseca. I ti si se generalno prebacio svako večer snimaš live, pa si pravio pauzu, pa si se opet vratio. A šta je tebi... Šta ti je navelo da se skloniš od klasičnih YouTube klipova? Mislim, ja sam videla da ti imaš i par da si snimao nešto, vlogove neke sa mora i to. Ali generalno da se skloniš u streamingu. Pa pazi, za 2 godine zadnje sam snimio, ja mislim 10 klipova. Što je za tebe jako malo. A nekad sam snimao svaki dan po klipu. Šta je dovelo do toga? Bio sam se izgubio u toj YouTube sceni zato što bio sam klinac, baš sam bio klinac i mnogo sam se ložio na brojke. Meni je to mnogo bilo bitno, znaš, ako klip... Ako klip loše prođe, ja se nerviram. Ako klip dobro prođe, ja zavisnik sam bio. Svaki sekund refrešujem YouTube studio, koliko ima pregled, koliko ima lajkova, komentari, čud. I onda sam u svom tom moru brojki i novonastalih drama, tada i čuda, izgubio sebe. Baš sam izgubio bio sebe, nisam imao nikakav svoj kontent, a ja sam počeo sa kvalitetnim sadržajem s kojim sam se ja probio, snimao sam igrice i tako dalje. I onda kad sam prešao te drame, dobio sam mega popularnost previše brzo, ali to je baš ono, to ti nestaje preko... To je stvarno popularnost koja možda nestane preko noći, koja dođe preko drama. Ja sve što sam radio zadnje 2 godine znam da ne može da nestane nikad, jer je nešto sa zdravim ciljem, sa ono, totalno ispravno rađeno od početka do kraja. I kako su krenule te drame, ja sam izgubio malo i kod ljudi, možda si sjećaš da su svi pričali Luks se ulizuje za preglede, ide u drame vamo tamo i mene to mnogo smetalo. I rekao sam, neću ni da snimam. I kad sam se preselio u Beograd prije 2 godine i nešto, ono došao tu, upisao fakultet, tad je bio zadnji Balkan Film Fest, čini mi se. Tad sam ti snimao jednom u 2-3 mjeseca. I tad ti live-ovi na Balkanu postanu popularni, malo popularni nego inače. I ja ti u januaru isprobam taj neki GTA server koji su tad držali muđe i ćale. Isprobam ti to, meni se to svidi i ja te 4 mjeseca ne izađem iz kuće. Znači 4 mjeseca streamujem svaki dan po 12 sati. I prvi stream je gledalo 150 ljudi, posle 4 mjeseca je gledalo 10.000. 10.000 se gledao live? Da, posle 4 mjeseca. Svaka čast. To je baš bilo ono, i tad sam ukapirao da to je nešto za što sam ono, u čemu sam dobar,
stvarno i šta mi se sviđa da radim. Jer igram igre se svakako, a volim da pričam s ljudima, ono, da imam neku interakciju. Tako da ispilo je perfektno. To je sad, čini mi se, tvoja ekipa Nugato, je li tako? On se Nugato, isto prebacio. Nuni, Vanimi, ti. To je neka ekipa koja je snimala, pa su sad... Janko. Je li Janko pa, isto? Ne, Janko ti... povremeno, on ti je tu i tu. Ima ih još... Znaš kako, dok ti je bila korona, ono dok su bili policijski časovi, nije postojalo YouTubera. Svaki YouTuber ti je postao streamer. Ali baš svaki. Znači, nema osobe da nije streamer. YouTuber, ti si YouTuberka. Tako da... Druga stvar, sad mi je stao mozak, za live i za gledovce. Sad treba da, pošto sam bio banovan na trovu 8,5 mjeseci, ja tu inače streamujem u zadnje vrijeme. To ti je meni ko špansko stavo, to ti je jasno. Da, dobro. Uglavnom, sad ću tu da streamujem, a na YouTube kanalu ću da vratim klip. Evo, posle dvije godine. Vraćaš se? Da, posle dvije godine se vraćam da budem YouTuber, sad sam... Baš sam zamislio da sam ja pravio u bilješki spisak kao klipova koji će ustaviti. To sam ja uradila pre dve nedelje. Ja prvi put u životu sam. Ja sam pre dve nedelje sebi stavila spisak šta se snima i vraćalo se. Je li to znači da se vraća stara YouTube scena? Je bilo dovoljno svega ovoga? Ja bih volio da se vrati. Jesu. Ja bih volio da se vrati. Ali to baš trebaju svi oni koji su snimali prije 4 godine. Da svi krenu aktivno snimiti jer nema ljudi da aktivno snimaju ružno. Nema YouTubera. Izgubila se. Niko ne snima. Ja mislim da je TikTok malo pojao YouTube, što se tiče YouTubera i klipova. A jesi ti na TikToku? Slabo. Napravio sam ga i 10 puta sam izbacio story sa Instagrama na TikTok i to ti je to što sam ti izbacio. I fasciniran sam, brate, izbacim. Snimali smo neku emisiju u Podgorici i znaš Crnog i čistili neki auto i sad on čisti auto i ja snimam story. I govorim, rekao, čisti, ka školu nisi učio, sprda se. I rekao, kako je glup story, neću ga izmicati. Dođem u Beograd posle 7 dana i listam klipove i nađem to. Rekao, sad ću ovdje izbacim na TikToku 3 ujutru. Taj klip ima 700.000 pregleda. I ovako ustao, rekao, znaš koja mi nebuloza TikTok. Mislim, ja kapiram sve to, viralnije se ide, popularnije čuda, ali baš ne treba nešto da se trudiš da bi se probio. Ne, uopšte, ne nekad trebalo baš mnogo truda i rada da bi se ti... Za YouTube si mora da imaš sadrž, moraš da imaš kontakt i moraš da joj budeš zanimljiv. I da imaš karizmu. Jel misliš da se danas izgubilo to? Pa nije se izgubilo, znaš, lako se prepozna kad neko nema kvalitet i karizmu. Zna se ko je došao do brojki kvantitetom i ko je došao do brojki kvalitetom. To će uvijek sva publika da prepozna. A već kad si se uhvatio toga, ti si snimao svoje i si sad u momentu uhvatio drama. Baš ti se uhvatio drama. Šta ti je to trebalo? Imao sam 17 godina. Koje su dobre stvari drame, a koje su loše stvari drame? Jer svi su u nekom momentu, ja sam jedna od retkih koja nije ulazila u drame. Ali generalno, pogotovo kad gledaš mušku YouTube scenu, i Baka, i Čoda, i Kimi, i svi su banimi u naše vreme. Možda naše vreme kao da imamo 100 godina, tako se osjećam. Ali stvarno jeste, jer totalno nešto drugačije. Znaš te kako? Ja, na primjer, kad sam bio u najvećem hajpu tih drama, to se sjećaju sigurno ljudi kao bilo je nešto s Nikolom Čoči i svi, ono, čitam Balkan Film Fest. Balkanska scena je bila kod mene u live. 5 dana, ja sam za 5 noći dobio 40.000 subscribera. Sa 60 na 100.000. Sjećam se scenu, počinjem stream kao dočekujem 100.000 subscribera. To nikad niko nije uradio sa 94 ili 5.000 da kreće da dočekujem. Za 3 sata imam 98. A upalio sam stream u 11 uveče. I 2-3 ujutru i muđa mi ulazi i piše kao, brate, dosta ti je, dobio si 3-4 hiljade subscribera, već nećeš stići noć, su pali stream jutra. I ja kao, ne, ja ću čekam noć da dođem do 100.000 i dođem tu noć i iskompleksiram se. Kažem ti, di je? Što si se iskompleksirao? Kao, dobio sam 40.000. Pa malo li je, majku mu. Dobio sam 40.000 subscribera za par dana, ja sam sad mega popularan, neću da snimam 2 mjeseca. I odemo na Balkan Film Fest u Sarajevo i Baka, brate, mi te govori kao, iskoristi sad, snimaj svaki dan. Ti si ljub, kome ti pričaš, kao ja sam popio svu pamet svijeta, ja znam sve. I ono, ne snimim nijem klip naredno mjesec i pol. Snimim klip posle mjesec i pol, prođe prleš. Tad ukapira, rekao. Znaš kako, ako ti dramu pametno gledaš da iskoristiš marketinjski, da zaradiš, da dobiješ popularnost, bilo šta može dobro da prođe. Mane kod drame su, što je to stvarno zaista loše, da ćeš ti nekome tu stvara da naudiš. Isto ko što, znaš koliko sam se ja kajao za bilo koju moju dramu kasnije, kad sam malo i sazrio i malo odrasto, jer neko je zbog
mene u tim trenucima patio. A to sam tek vidio dok, kad sam osjetio na svojoj koži, kad je neko krenuo javno da mene proziva ili da ono, pokuša da pokvari moj kanal, ugled, imidž i tako dalje. Vidio sam da je to baš ružno, ali bili smo djeca, ne tako da to se bilo, ne zamiram što previše. A sad kad bi vratio film, je bi ulazio u drame ili ne? Ne, ali ne bih dao na sebe. Mm-hmm. Ne dam nikad na sebe, znaš kakav sam, da sam pečen i bezobrazan, kad je neko bezobrazan prema meni. Ne diram prvi, ali ako me diraš, stvarno, mora uvijek svako da se brani, ja to imam za toga. Recimo, se sećaš koji klip ti je napravio, da ne računamo drame, nego baš tvoj klip, da ti je napravio baš onako razlik, da je baš eksplodirao? Pošto imamo svi ti mi taj klip, imam jedan. Imam ja baš, znaš kako, znaš na koji klip sam ja baš sećaš? Puno dobio pratlaca. Koji? Ako se sjećaš Vanimija i Petre. Kako se ne sjećam, Bože. Oni su bili ono, ozbiljno hajpu, ta čuda, svi su... On je prvo nju dugo prozivao čuda neka. Pa sjećam. I oni se smuvio na Balkanciju fest i ko je to prvi objavio, nego ja. Ti si stvarno to odradio? Da, snimio sam ih nakon. Ali sam se družio sa Vanimijom. Sve si džubre, majke mi. Nije smetalo. Čak sam gubacio taj klip. I stavio sam time klipa Vanimi i Petra BTF vlog. Klip imao 300.000 za dan, tako nešto. Aj, ja. Taj me isto, ali to je sve, ono, to, znaš kako, to dok si u trendingu i hajpu, lako ti je napraviti neki klip koji će otići viralno. Da. Kad nemaš ono konstantu publiku koja tu sve prati non stop, teško ti je i da kvalitetan klip ode viralno, ako on nema dobru reklamu ili određenu grupu ljudi koja čeka da taj video izađe. Sećaš tvoje prve zarade na YouTube? Teško. Je li moguće da se ne sećaš tvoje prve zarade na YouTube? Jako ne. Gluposti neka... Ne, na šta je prva zarada bila? Prva zarada je bila... Decembar 2016. Znači, imao sam... To je kad sam došao skoro do 10.000 subscribera. Dobro. Neko mi je uplatio... Ne mogu ti sjetiti da li je bilo tipa kao 60 ili 70 eura da snimim klip za jedan sam server. I ja ti uzmem tad to i odem i kupim stolicu. Kao odem da kupim stolicu 60 eura za kompjuter, stolice po 150-200 eura. Otišao tamo, izblamirao se. Vraćam se kući, kaže, majk, što se vratio, ako nisi imao da... I majk kao, daj mi to i ode i kupi mi stolicu. To mi je bila prva zarada, sjećam se. E, a ja sam isto čula negde iz mojih izvora da su tebi jako velika podrška tvoje. Jesu, baš. Ti imaš tri sestre. Tri sestre, već. I znam da... To jest, to sa, ako nije tačno isprime, da u tim momentima niste možda bile kad si ti počinio u najsjajnijoj finansijskoj situaciji i da je bilo teško, ali da su ti sad roditelji bili jako velika podrška. Znaš, ako dešavalo se, evo ni ovo nisam rekao nikad do sad, bukvalno se dešavalo, znači, ono, bilo je dana, jer priči moji slobodno. Su uvijek pošteno išli i živjeli i život je to, dešavalo se baš ono da nemamo za hleb. Ali ti neki dani su me najviše naučili da budem zahvalan i da je baš za sreću ono, mislim, neko će sad reći, vidi ga, on je tu u emisiji, priča neke gluposti, ali to je stvarno tako, za sreću je baš potrebno malo. Treba da za sreću je baš potrebno malo. I, na primjer, kameru neku kad sam kupovao, znam da je majke tad su ipak joj trebali pare za kredit, ali je znala da ja mogu da uložim s tom kamerom i da ću zaraditi neke pare od toga. I umjesto da plati tad kredit, kupila mi je kameru. Pa brzo nakon toga mi je, hvala Bogu, baš je ključna stvar u bilo čemu što dijete neko radi da ima podršku roditelja. Hvala Bogu, imao sam tu sreću i meni je to mnogo značilo. I ono, do kraja života ću biti zahvalan roditeljima na svemu što su mi pružili, jer novac ne kupuje sreću. Znači, novac ne kupuje sreću, to znaju oni sigurno koji ga imaju. Ja sam imao za mene najljepše moguće djetinjstvo, ne bih ga mijenjao nikad. I mnogo mi je draže što sam odrastao tako da imam roditelje kući srećne koji će da mi pomažu, da me usmjeravaju gdje god da treba, kojim god putem treba da idem, pa i s manje finansijskih sredstava, hvala Bogu, to se posle riješilo. Eto. Koliko si ponosan na sebe i koliko su oni ponosni? Pa majke, tata, nenormalno. On, uvijek kad dođem iz Beograda, pošto živim ovdje, uvijek kad dođem u Nikšić, to je, ne znam, ja sam najsrećniji i najponosniji kad vidim tatu i majku kako pričaju o meni. I mnogo me to, znaš kako, to je ujedno i neka barijera koju imam.
ranije nisam mogao da se oslobodim previše zbog toga uvijek iz straha, a da ne izblamira roditelje, da ne uradi nešto loše što će, da se oni ne iznerviraju zbog nečega, jer se i oni toliko ocimaju za mene i uvijek sam imao to dokazivanje njima. To mi je baš bilo uvijek prvo, da se dokažem kući, pa onda mogu neđe drugo. Jesi dokazao? Izgleda da jesam. Trebalo bi. Ja se sećam, to si snimao i klip kad si kupio prvi auto. Da. Pa si sad kupio novi auto. Kolika je sreća bila kad se prvi auto desio? Pošto pa ovaj novi, nije ti to to. Nije to tolika sreća. Pa, znaš kako, ovaj novi je ti ono... Nadgradnja. Nadgradnja. A prvi? Ali prvi... Se sećaš te sreće? Znaš kako je to čudno da ti objasnim? Zato što šedim auto, vozim ga i ono kao... Stvarno sam ga sanjao svaki dan do tog dana. Sam sanjao, kupit ću auto, imat ću svoj auto. Onda kao kupiš ga, staneš i gledaš. Tad kaže, rekao, ja imam 19 godina, sad imam 20, puni 21, ja ću prešiti. Ja sam pozvana na rođendan. Čekam da vidim da li ću da slavim. Prestao sam ti da izlazim sve, ali to ćemo... Izvini, mi to moramo da prođemo. Zašto si prestao da izlaziš? Da. I kad sam stao ovako kao... Kupio sam auto, ono, s 19 godina neke stvari koje imaju, na primjer, samo klinci kojima su roditelji ultrabogati i tako dalje. Imam u tom trenutku da sam sebi nešto kupim, sam živim, samostalan sam od 16. 17. godine, baš ono neke stvari, moraš biti ponosan na to. Ali novi auto, već druga priča. To je već ono, nemaš ti sad toliko... Znaš kad sam ja imao najveći... Osjećaj za sreću kad sam kupio nešto novo. Nisam ni za auto koliko sam imao kad sam kupio kompjuter. Jer meni kompjuter uvijek čita život. I kompjuter i auto, ali mi je kompjuter bio veći trip zbog YouTube-a jer mi je potrebno. Tu sam, tad sam bio najsrećniji. Znaš kad edituješ klip i ništa ti ne koči. Kad nemaš tih problema. Znam taj osjećaj. Tako da, to mi je bilo... Najponosniji sam bio tad, ali i za auto isto. Uozbiljio sam se, moram da ti priznam. Evo sad kad smo ušli u temu i volim što ovaj razgovor baš ide u nekom lepom smeru i išao sve vreme. I nekako čini mi se da sad više nisi, sad ću dati svoje mišljenje pa mogu da me osude zato što radim ovo na ovakav način, ali nisi više ajmo ludilo, ajmo haos, ajmo gas, smirio si se. To si se na neki baš lep način smirio i drago mi je zbog toga, jako. Nisi više u ludilu nekom, u tom klasičnom. Znaš kako, to ludilo je okej. Kad imaš 17 godina? Da, kad imaš 17 ili 18 ili 19, sve do tada je okej. Ali da to traje kratko vremeno. Da to nije nešto što će dostane na 2-3 godine, jer ja ne vidim sebe kao neko ko će da izlazi čitav život svaku subotu na splavove, po splavima. To mi je okej bilo da sam radio u prvoj i drugoj godini fakulteta. Razumiješ, mlad sam. I okej da nekad neko izađe da se napije, ali baš sam jedno vrijeme previše izlazio, bio previše u tome. I samo mi je... Odjednom došao prelaz, nisam srećan tu, nisam srećan kad odem tuđe, toliko ljudi. Tu mi je nekako, tu sam najviše vidio fake dokazivanje kod ljudi, ti izlazci. To baš, jer ljudi zbog tih izlazaka su dobili takve komplekse da je to nemoguće. Te bokce koje se naručuju, firmirana garderoba, čuda neka. I ja sam nekad bio iskompleksiran od toga. Ti si isto to radio? Isto sam to radio. Identično. Ali sam vidio da je to baš ono... Zašto? Kome ja treba da se dokazujem? Zašto sad neko tamo ko šedi u nekom separaju 3 km od mene treba da zna da sam ja kupio neku dobru majicu ili došao tu s djevojkom da me svi vide? Baš me to ne interesuje. Vrlo sam prijatno iznenađena, moram da ti priznam. Jako sam prijatno iznenađena. A šta bi ti sad poručio onom luksu sa početka? Of. Ajde. Znaš kako, prije godinu dana sam našao neku sliku kao na Instagram. Šta biste rekli sebi od prije 3-4 godine i kao ispod piše uspjeli smo. E tad bi to, a sad baš nisam... Ajde. Mnogo mi je drago u kakvu sam osobu izrastao i kako... Kako sam... Prošao i izašao iz svake situacije koja me zadesila prethodno par godina. I ono rekao bi, ne znam. Priječi slobodno. Ovdje generalno ljudi dođu do emotivnosti. To se dešava. Ja vadim to iz ljudi. Ja kad sam krenuo s ovim, baš sam bio ultra, ono, ne samopouzdan. Znači, baš nisam imao samopouzdanja 0%. I igrao sam košarku.
i vjerovatno bih se možda i u košarci dokazao mnogo bolje da sam imao samopouzdanja. U košarci me mnogo uništavalo to što nisam imao samopouzdanja i to mi je ova kamera i svaka ostala kamera pomogla u tome i rekao bih da smo uspjeli, rekao bih sigurno da smo uspjeli i da treba bude ponos. Što se lepo zvuči. Reci mi, pošto se približavamo u kraju, tvoj ljubavni život. Šta to se tu dešava? Nećeš ništa da vigaš. Ja nikad nisam objavio nijednu djevojku. Znam da nisi. Ajmo, samo mi reci da si srećan. Si ispunjen. Nisam sad, emotivno nema djevojku, ali neću govoriti nikad budem imao. Ja. Mislim, to za sad mislim. Možda za jednu godinu, dvije, tri. Kad se budeš oženio, tad ćemo da znamo. Ne planujem se ženim još jednom svemu sve. Podržavam te. Tad ćete znati. Reci mi, planovi tvoji za dalje. Planovi za dalje... Samo ću treći da se selim daleko. Seliš se? Da, baš daleko, za jedno pola godine. Pola godine, baš daleko. Ali ne mogu da kažem, jer ne zna niko, to će da bude iznenađenje za... E, to će da bude, kad već budem 3-4-5 mjeseci u klipovima, da izbacim svaki drugi dan klipove, onda idem neđe, tad baš... Jer ja sam presto ružao da snimam klipove ovdje zato što je sve isto. Svi youtuberi izbacaju iste klipove. Razumiješ, svako ima isti kontent, ili startovanje ljudi na ulicu, startovanje auta, neke ankete, čuda. Nema već dvije godine ništa kreativno. Neću da snimam što sam snimao nekad, želim kvalitetan sadržaj. Baš sve što radim, sad sam pjesmu izbacio, ono, svi su rekli da je jedan od najboljih spotova youtubera što su izbacili u zadnjih par godina. Želim da radim kvalitetno i onda baš evo, već nekih 7-8 mjeseci planiram kako i šta i selim se da baš imam dobar kontent, da bih imao dobar kontent. Pesme neke radiš na nečem, pošto si ti imao par izlaka muziku? Pa, pjesme ću da gledam kao hobi do kraja. Pjesme ono, jednom godišnje... A voliš ti da se uhvatiš za mikrofon više nego išta? Ja volim to, baš volim, ali realno nisam sad ja neki profesionalni muzičar, ali mogu da radim profesionalno koliko znam. Tako da, jednom, dva put godišnje, meni za ljubav ću da snimim pjesmu, izbacim je i to je. A ono, koja prođe, dobro prođe, koja ne prođe, neću se nervirati. Tako i treba. E, mnogo mi je drago da si bio danas. Nadam se ti je bilo lepo kod mene. Hvala na pozivu. Nadam se da ti je bilo lepo. Meni je proletalo pola sata. I mene, iskreno. Mislio sam trajaće. Skoro sam bio u emisiju i sat i nešto smo snimali, znaš. Što je sat i nešto šeđe, nisam šedio. Znam šta to znači. Ali sad mi je baš brzo prošlo. To mi je drago. I drago mi je što si na skroz drugačiji način si došao danas. Neka druga energija potpuno. Mnogo mi je drago što si sad u tom vibe-u i nadam se da ću biti pozvana na rođendan, ako ga budeš slavio. I da ćemo da snimamo nešto zajedno, mislim da bi bio red. Red, stvarno, zovem da snimamo neki klip, nešto. Pa, ja sam se vratila, tako da. Ti mislim, nismo nikad snimali klip. Ne, ti si meni samo upadao u vlogove, no, stop, ja tebi. I ti krila kameru od mene i mikrofona, nema veze. I krao si mi mikrofon. To ćemo za neku moju emisiju da pričamo. Tu ti nikad neću oprostiti što si mi ukrao mikrofon, ono festival. Ali znate što znači, nikad izađem dijete srećan u noću na vinu da pjevam tu pred publikom i sam viš ružu, daj mi taj mikrofon. Evo ti ružu, pušti me samo. Evo, sad ćemo da pjevamo, može. Ne, sad hoćeš. Bilo po prošlo, sad ne može. Jedan video ćemo da snimamo pjevanje, jel može? Neko pjevanje. Ja mogu da repujem. Doći ćeš kod mene u studiju pa ćemo nešto smisliti. Gdje kod tebe u studiju? U muzički studiju, na moju teritoriju. Ljudi, ružu, opasan profesionalac, vjerujte. Ja, pa ne bi vero. E, hvala ti puno što si bio danas gost, meni je bilo divno i nadam se da se vidimo nekom sljedećom prilikom i da snimamo neki video. Vidimo se i hvala ti na gostoprimstvo. Nema na čemu. A mi se, dragi gledalci, vidimo sljedeće nedelje u isto vrijeme na istom mjestu. Ćao! Impresivno? Sa Ružom Rupić.